zvanično se pisanjem bavim od 2007. kad je izašla moja prva knjiga Leva strana druma, a neka moja knjižna karijera može se kaže da je počela 2009. godine kada sam izdao roman Konstantinovo raskršće, dobio za njega nagradu Milosrđanski, a neka moja scenaristička karijera je počela kada sam krenuo da sarađujem sa Draganom Bjelogrlićem na seriji Senke na Balkanu. Romani nastaju tako što dugo razmišljate o nekoj temi. A pomenuta inspiracija, ako uopšte tako možemo, mada ja više volim da koristim jednu lepu srpsku reč koja zove nadahnuće. Znači nešto vas nadahne. Stephen King je napisao svoju čuvenu novelu Izmaglica tako što je čekao u nekom dugom redu u supermarketu i onda je počeo se zabavlja nekom pričom šta bi bilo kad bi bilo da recimo taj supermarket napadne u neke čudovište iz druge dimenzije. Uzimam to kao primjer. Mnoge druge narativi, mnoge druge priče su nastale tako što se pisu nešto desilo, pa je on odlučio da to pretvori u film ili u priču ili u roman ili video igru, kako god, tako dalje, tako dalje. Znači, prosto postoji taj moment nadahnuća, ali sve ostalo je jedan vrlo naporan i težak rad, koji naravno, po tome se razlikuju, ja mislim, pravi pisci. U tom napornom i teškom radu pravi pisac uživa, a pisac koji je zalutao u književnost, on se muči. Njemu je teško i on stalno kuka i onda kad čitate njegove knjige vi vidite da se on mučio, pa se onda muči čitalac. Pisac se uvek poistovećio sa svojim junacima i brani svoje junake, čak i kao je taj junak, ne znam, Hannibal Lecter. Znači, to je uvek tako. I lažu pisci koji tvrde da sad pišu s nekim agentom da bi osudili nekog ili da bi raskrinkali nečije zlo ili šta već. Znači, prosto vi uđete, vi živite u nekom drugom svetu. Ima jedna lepa anegdota za Pekića. Dok je živo u Londonu, pisao Zlatno runo. I došla moja ćerka i pitala je me zvao neko. On je rekao, ne znam, zvonio je telefon. Pa što se nisi javio? On je rekao, pa zato što sam u tom trenutku bio u Vizantiji. To se zove ono što Hemingway zove živeti u romanu. Vi se izmjestite, živete u nekom drugom svetu, tu važe vaše pravila i vi manipulišete svim tim stvarima. I to je u stvari ta najveća radost umetničkog stvaralaštva. Bez toga nema ni umetnosti. Moram da kažem odmah da sam ja pre svega književnik i da je meni scenarijo kao forma u odnosu na roman ili priču ili novelu niže razredno. Znači, to je, znam iz samog iskustva pisanja scenarija, to je prosto nešto što je za mene niža forma književnog stvaralaštva, ako je uopšte književno stvaralaštvo. Moram tako da kažem otvoreno, iako sam pisao scenarija, mnogo više veštine i talenta treba da pišete priču ili ili roman, pa i pozorišnu predstavu, nego da pišete scenariju. U scenariju vi pišete događaje i dijaloge, i sve to što vi ne napišete, to reše snimatelji, direktori fotografije, reditelji, kostimografi, scenografi, glumci itd. itd. Recimo, glumac dočara, videli ste u Senkama nad Balkanom, kako je Žarko Lušević odigrao princa Đorđa Karađorđevića. Ali to što je on svojim ogromnim talentom uradio, ja bi u romanu morao da napišem kao neki tok svesti, da opišem sva ta dočara, sva ta osjećanja i samim tim je to mnogo teže. Tako da je, naravno, opet kažem, scenarij u odnosu na roman jedno tri koplja niže kao stvaralaštvo. Evo, pomenuo sam Kubricka. On je snimio, čini mi se, samo 13 filmova. Tako neki broj. I za jednu karijeru koja je trajala decenija. Međutim, Martin Scorsese u jednom trenutku kaže da, ali njegov jedan film je kao 10 filmova nekog drugog reditelja. Znači, vi možete da birate.
I možete da pišete po diktatu tržišta i publike da izbacujete svake godine roman, dva romana. Da vam budu romani takozvane cigle, ja ih tako zovem, od po 600-700 strana gde ćete vi samo da ukrcate svašta. A možete da sednete kao Vlada Pištalo pa da napišete roman Venecija, koji je jedna mala knjižica, da je tako nazovem, neknjiževno, ali koja je izvanredna. I da taj roman traje prosto i da u tom romanu, ili još bolji primjer je možda i Prokleta avlija od Andrića, da vi u tom romanu stavite materijala i motiva i snage koje postoji kod nepostojanju 3000 stranica nekog drugog pisa. Znači, svako bira kako će da radi. Ja sam sad uradio taj, eto, pomenuli ste, roman Dukat Zaleđara, za kojim neki kažu da nije roman, da je na ivici i sve to. Ja tako kažem, to je moja Prokleta avlija. Ja sam stvarno se dosta uložio u to. Ja sam mogao da ga razvučem bez problema na 300 strana. Ali to ne bi bilo to. Znači, svako bira. Svako bira, svako odlučuje kako misli da treba. Nažalost, primećujem da neki prave pogrešne izbore. Gledam i sebe, svako se osvrće na ono što je uradio, da li je moglo ovako, da li je moglo onako. Ja sam zadovoljan kako sam uradio. To nije hiperprodukcija, s druge strane nije ni malo. Znači, ipak sam, ali ima jedna druga stvar kod mene. Ja sam prosto profesionalni pisac, ja ne radim nijedan drugi posao. Dobar deo, većina pisaca rade neki drugi posao, a onda usput sednu, kad se vrati s posla, pa uveče stavi, ne znam, decu na spavanje, pa onda sedne 2-3 sata kao kuca nešto i sve to. Znači, tu treba da postoji kontinuitet u radu. Skoro svaki dan, ne mora baš svaki, ali morate imati, jer ako pravite velike pauze, to u mozgu ne, i u glavi ne, nije dobro. Nećete dobiti te rezultate. Morate opet ono što sam pomenuo, dosta da čitate, da pratite trendove. Mene dosta inspiriše muzika, filmovi, serije. Znači, sve to morate da pratite, da se eto, i družite, da živite život, da se družite s ljudima, jer života dolazi i razne ideje, motivi, sinema, onako lampica, kad pričate s nekim, s običnim čovjekom, pričate s taksistom i on vam da neku ideju za priču. I naravno, mora postoji disciplina, taj rad na sebi. Malo ko radi neki drugi posao od 7 do 3 ili kako već, može, prosto ne može fizički sebi to da priušti. Ja mogu, jer ja sam 365 dana u nedelji pisac, naravno. Kad nisam, ne znam, tata ili muž, ali opet imam sasvim dovoljno vremena da se tome posvetim i to daje rezultat. Možete uvijek da se vratite svom delu, možete se vratite priči i možete se vratiti junacima. Ja sam, recimo, to glavnog junaka Konstantinovog raskršća, ako može uopšte onda zove glavni junak, ono glavni junak tog romana je grad Niš. Nemanju Lukića bio mi intrigantan, pa sam ga posle vraćao u raznim pričama ovamo i onamo i tako dalje. Znači, vraćao sam mu se i on je, recimo, jedan od junaka, ne baš glavni, jedan od epizodista u priči Neonski blues. Ali se pojavljaju, primetio sam da ga čitaoci vole i vraćam mu se jer je zanimljiv kao lik i uvek mi padne neka dobra priča da bi mogao njega da udenem ili da on bude glavni junak. To je neki način. I ja volim ono što se zove taj neki pripovedni univerzum, gde se neki junaci prepliču, pojavljaju se u raznim pričama i gde su neke priče povezane na ovaj ili onaj način. Recimo, Znamenje anđela je u stvari na neki način prednastavak ili, kako se to zove, prikvel Konstantinovog raskršća. Meni znači to što sad neke moje starije knjige, kao što je Leva strana Drume ili Konstantinovo raskršće, ja sad imam neku, možda treću generaciju čitalaca, možda i četvrtu. Znači, čitaju neki klinci koji tad su bili, ono, recimo, priča Leva strana Drume je dobila nagradu na konkursu časopisa Ulaznica 2002. godine. Neki koji sad to čitaju nisu možda ni bili rođeni tad, kad je nastala ta priča, kad je prvi put objavljena. Znači, prosto to je dobro. Znači, da imate nove čitaoce koji, to sam primetio u tom feedbacku koji pominjate, da potpuno drugačije sad, recimo, neko ko je rođen, recimo, 86. kao ja, vidi Levu stranu Druma,
a potpuno drugačije vidi neko ko je rođen 96. ili 2002. Znači, potpuno drugačiju vizuru ima toga. Drugačije vide i druge romane, drugačije ih doživljavaju. I to je, po mom mišljenju, dobro. I to u stvari znači da knjiga živi. Knjiga mora da živi. Ali dosta, zato ja uvek kažem da gura moja dela ispred sebe. Vrlo često kažem, evo i sad kad mi kažu dobio se Andrićevu nagradu, kažem ne, dobila je knjiga Andrićevu nagradu. Neonski bluz je dobio nagradu. Sam je dobio ja. Znači, knjige nekako ljudi ne shvataju, dosta pisaca ne shvataju u tom nekom svom narcizmu, gde je knjiga odvojena od tebe, tvoje delo je odvojeno od tebe, on je poseban entitet koji živi svoj život, knjiga ima svoj život, na koji ti, naročito kada se ona izda i kada ode neki svoj put, ti više ne možeš da utičeš na to. Ja više ne mogu da utičem na to kako će biti percepcija, recimo, mojih prvih romana. Konstantinovog raskršća i Duh noći se ne zastaje. Potpuno nemam utjecaja više na to. Ja sam to napisao, pustio dalje. Možete da ih nađete u bibliotekama, možete da ih nađete u knjižarama, možete čak nađete i piratske verzije na internetu, nažalost. Ali kako će neko da čita to? Tu nemam ja utjecaja. Delo je tu i tu je sud. Kao što ja sad gledam, ne znam, filmove starih majstora ili slušam, ne znam, Beatles-e ili neke starije bendove, Rolling Stones-e, i ja ih doživljavam na svoj način. Recimo, meni su ta dva benda strašno dosadna, više volim neke druge. Ali neko je sekovene na tom. Tako da, prosto nema tu, nema pravila.